Ja, aha, dobro. Ti, Zdravko, znači ovako, jedan drugar Petar Vranjić ti je poslao 50 evra, lično da ti dam. Petar Vranjić. Vranjić. Petar Vranjić, tako je. Petar Vranjić. Vranjić, tako je, da. Vranjić. Iz Hrvatske. Iz Hrvatske. Postoji 50 eura. Dobro. Znači pozdrav za njega. Pozdrav za Petra Vranjića iz tako Hrvatske. Je. Zoran Arsenić, 30 eura iz Engleske. Zoran Arsenić, 30 eura iz Engleske. Tako, to, nije, to je za radove, to nije za tebe. Da, znači. Da, za radovi, da. Dobro. Savo Pavlović, 9 eura. Savo Pavlović, 9 eura. Tako. Pozdrav za Savo Pavlović. I ovako. Almir. Almir. Ne, Almir. Almir, 10 eura. Armir, pozdrav za Armira što je poslao 10 evra. I... Šta je bro, brate moj? Čekaj samo sekundu, molim te. Čekaj. Ko Almir Fejzuli, 20 evra. Armir Fejzuli, 20 evra pozdrav za njega. I Manuel Bajramović. Manuel Bajramović. Uglavnom, znači poslali su 30 evra, Almir Fejzuli i Manuel Bajramović. Da, pozdrav za Manuel Bajramović. I Fejzuli. I Fejzuli. I Almira. I Almira. To je to, hvala ti. Šta se dešava, alo, Buljašu? A? Zono pite? Jesam. Gdje su? Evo kola. Koliko ima, 4, a? 4 kile imate i plus imate... Jeste jeli, alo? I plus imate, gratis vam je dao gazda. Znači imate onaj... Neko slatko pitu, ja ti krenim. To, brate moj, hvala. 250 dinara za sranje, nema. Koliko je? 250 dinara. Nema veze, nije mnogo. 600 dinara parka. Ajde samo kukaj, da jedemo svi, ajde samo. Ovo... Daj nam jednu da pojedemo ovdje do sada. Ovo vam je slatka, to vam je gazda dao. Dobro. Ovo. Ooo. To je gazda hvala dao zato što vas njegov sin prati. Dobro. E. Hvala mu puno. A ovo, jednu vam je Boban kupio, znači Boban. zamjenik upravnika Skalenić pijace, vidi šta je. Mrtva usta da je jedu, brate. To. Mrtva usta da je jedu, brate. Ko hoće neka ide na kamenicu. A gdje su ove dvije koje sam ja poručio? Pa jedu su tamo. Tamo, a? Tamo su jedno, tako. Dobro, to ćemo pojeti samo klincima, a mi ćemo dizujemo ovu jednu. Johnny! Gdje je Johnny? U, brate moj. Ovo vam je jednu gazda dao. U, što je dobra, sine, znaš? Aha. Ajde, ideš tamo. Neću ja tamo, kako? Uj! Vrlo ovo, što je? Vlato, šta je? Imam ja nešto tamo da kažem. Gdje si, Zdravko, brate moj, kako si? E, ono je fiks me, nešto ti rekao. Slušaj, treba nam jogurt. To nam treba sada, u ovom trenutku, znaš? Ko će kupila jogurt? Gledaj, besi me, gledaj ovo. Ovo je sa mesom. Gledaj, maveni. Zdravko se, bez rečenja. Slušaj, idite po jogurt, ajde, idi ti, besi. Nešto ti rekao fiks me, ove. Sad je bio kopi tu. Gdje kopi, kopi? Ajde, idi po jogurt. Armando, idi uzmi jogurt jedan. Od 2 litre. Koliko je jogurt? Ne znam, brate, onda treba nam čaše, brate. E, uzmi čaše, jogurt od 2 litre, izvolite. Jogurt 2 litre. Izvolite, izvolite, brzo, imate 2 minuta. No, 2 minuta. Fixman, jesi čuo što rekao prtko prekidam, čuo si ono? Jesu, jesu. Ja sam se juče čuo sa njim. Dobro. On je rekao da će ovdje biti, treba bude 27. novembra. Dobro. Kaže, kao, ako ne budu mu isplatili bonus zbog migranata, onda, ako ga ne budeš kao ti, kao nijema prtko ti, nijema nikakve veze nego kao ti. Ako ne budete mu udari, tih oko 20.000 evra, on je rekao da će vidjeti što ovdje može zapadniti što vredi 20.000 evra. Pa neka zapadni, evo kad si jedan dom može zapadniti. Da, tako. E, to je naš drugar, fixman. Da. Inače, ima da ga upoznaš. Ima i jedan brada. Dobro. Kaže, navodno sam ne znači tačno. Kao ovdje osim za mobilni telefon za mene, Samsung S23 Ultra. Je to tačno? A nije istina. Nije. Da. Ima još jedna stvar. Nije rekao da devojka da kaže, da spominje njeno ime. Dobro. Neka ranije drugarica od Prcka. Ona je rekla da ima nije, i da ima s njim, i da se taj prtko ranije pravi kao da je ne poznaje. Ne znam to. To je jedna devuka iz Koteža, iz Koteža. Da, sljedeći, kako si Dene? Da. To je sve. Još, samo to? Malo je to. Malo je, brate, pa gdje su informacije? Dođemo kopi. Gdje su, gdje ideš, najdje? Gdje su informacije? Još, gdje su informacije, brate? E da, čuo sam za njega. Za Besima, ajde. Za Besima, ne znam za to tačno. Da je, te kao, navodno Besim Zeka, i kao Miloš da su kao tresni u domu, eto, tačno ili nije? U domu? U domu, mogu se, ne znam. Jesu, sigurno. Ovo je... Idi po jogurci, ne idi tamo. Ja sam počeo da pišem kola. Kupi jogurtu, daj da donoću ja pare. Služe. Jogurtu 2 litre i 10 čaša, ajde. Ja sam počeo isto da pišem sad, i meni pišem. Ali ovo ne može niko da razume, osim mene. Sve to u arapski, brate. E, gledaj. Informaciju. A dobro, koliko si čaša uzao? To. Informaciju u njemu i Milošu, tako? Da, kao ajvo nešto kaže. Dobro, znači, vi samo pričajte, ja ću da jedem. Mislim je pet loši sud, ja. Čekaj, ja sam vodim na te parade. Da li istina da se zaljubio Miloš? Miloš, brate, sud. To. Znači, nije, jel da? Nije, nemoj, maveni, ništa. 7 dana sam te... Bez vraćanja. 7 dana sam te pustio da upijaš ove informacije od ovih plaćenika i ti ništa nisi upio. E, ono da te podsjetim da kada treba da mi daš što si mi spominjao. Čekaj, doćemo posla. Doćemo posla. Doćemo posla da biš 50 evra. Skriti.
Danas jereš pitu, dobre. Meso. U, na šta je ovo, brate? Gle. To je pita i kosača. Da. Kopi, dobro. Sad imamo se. Čekaj, držite to. Pa šta radiš to, brate? Sipo jednu i pedu, ovo duo vetar, brate. Zdravko pije na... Ja ću isplašiti. Ne možeš isplašiti, kako isplašiti? Slatku nisi uzeti. To ćemo unesemo klincima. Ne bre, klinci ima slatku i ima slanu još jednu unutra. Znam, pa onda ćemo njima. Za koga je ovo? Ima ti slatku. Nemam dosta ovoga. To je gazda častio. Koja gazda? Gazda. No dobro, a? Njegov sigo sprati. Uzmi dva komada, ne moram ići. A što to kupim kao burek? Znači, to je burek izdeska. To je pita. Pita, brate. Ugeti komadom te pojdem. S koje razlike? Koliko? A? Tri ove pita velike. Četiri. Šta četiri? Ma daj, nemoj da lupaš me zakon. Cele ovake. Ne, ovo ovako, četiri ma. Cele. Ima, da ti zovemo doktora odmah, brat. Dobro, A? Ne nalazi se na kamenih pijaci, znači. Tako je. Ko oči. Da probam, da ne šakaj, brate. A to je pita iz postača. Znači, vrh. Znači, što kaže ono, mrtvo ostane jedu. Neću. Kopi, kaka je? Dobar. To, sine. Mrtvo ostane jedu. No, fržu. Da. Je dobro, Rando. To ti jogurt, brate. Ovo je Dule mesio. Kako se to pravio? Ja imaš nešto, brate, znam. Kremen i za ovo. Sigurno. Ništa, brate. Pa se bude, brate, Dule me zajebo. Ne. Molim lepo, sir, ja pitam. Ne, Dule me zajebo, brate, soma, kinti me zajebo, Dule. Pitam, brate, nemoj da bude posle. Samo, to nije puno, brate. Čujem puno i si Dule mi vačari za soma. Da, nije. E, ako ne budi po 2000, nemoj da. Da, on neće se bruka, za manje. Samo. On kad upi klempu, ne može ovako. Tako je. Samo klempa, sine. Neću da bi da radi. Ko besim, tako je besim. Besim da bio blokče i sad samo piše. Otvore sam ja Instagram ko. Kad i ti uvodiš. I kad bude počela čita. Zato on ulazi kod Miloša u sobu stavno. E ti, ne žlaka, ti se rekao za ono. Idem, Miloš, ti bolestan, znaš. Idemo da radi malo. Gde? Samo pritišaj. Gde si ti Miloš? Žoharu, gde on? Gde? Koje lekove laže, bre? Moguće da laže toliko, brate. Sad ću zovem čoveka, ja sad čekaj. Jesmo jeli svi? Hoćeš se najao? Malo ne si najao? Zgavko se zovem, bez vređenja. Se najao, bre? Potrčko me zoveš, jesam. Potrčko. Ajde, potrčko da trčeš do firme tamo. Ništa, krećemo. Ili meni? Idemo, sine. Žohar ima pritisak, otiče po lekove, boli ga glava. Johnny, on, što je šao? Ne. Johnny, neko neće na posao. Gde mu tamo neko mjesto? Ja sam ponovno sež da jedem opet. Johnny! Šta si ponovno? Pirinjoc, bre, s ovim, malo sa slaninom. Ej, idemo pa skoro na slaninu. Super. Idem, ajde. Ja idemo tamo. Idemo tamo. Slušaj, Gagi, brate, hvala ti za ove pite, sine. Dobre su, brate, nema šta. Samo gazdu da se zahvalimo gazdi. Hvala brate, hvala čoveku da ko sam ja. Što je poklonio, on je postoje jedan, ono pita ona, slatko pita. Kad si je ostavio brate? Tako sam ga kupio. A tako si je guzio s ovim, a? Dobre fora ovo, a? Jeste? Pa mogli medij ili možeš. Svrniće, pustiš si ne malo, voziš i ja. Pa sad, ja bi si šta ti odgovara za gledanje. Gotov posao danas, bato, jeste? Robija, bato, kaži. Šta radi, mora. Bez su i kršima, brate, odlepit ću od njih, brate, znaš? Cijel život kršava neke vode, brate. Prođu kroz tu vodu, boli njega uho. Ma dobro. Meni zveknu tako od trenator, brate, pre prošle godine, kada sam prošao. Gore, blato mi ušlo. Od vode. Dobro, ti noti ovaj auto, brate, nije loše. Ove, nađi mi je moj brat, bre. Brat. Opasna je nađi mi je, sina, zmija. Nije, dobro je. Dobro, a? A se smeje, nađi mi je, brate moj. Dule. Kada si muziku, sine? Mene Lale u auto. Ko, Lale? Da. E, ušao? Vega u kepek. Mora ga vratiti nazad, sine. Joj, sad će neko da ga odvede. Gde da ga odvede, ima ga, izgubit će ga ovde, bre. Ne.
Šta ima što radite, ba to? Kako je, Šakirće? Da zmiće? E, da probam ovu sa malinom, vidi kako je. Čekaj. Probaj. Probaj da vidiš kako ja mislim. Ti, ja? Da. Ti. Kori je? Gde mi one sto? Gde mi one sto? Imate sto, ne? Gde mi one? Gde one sto, bro? Tamo. Idimo i kod mene tu. Držite ovo, vidite, jedite tamo sobu kod vas. Ajde. Evo ti ovo, probaj. Ovo je sa višnjama, sa bundevom i ovo je sa jabukom, valjda. Ovo je s jabukom, a? Jeste. Ja ću s jabukom, brate. Gdje staviš sad ovo? Brate moj. Ovo je gazda poklonio. Evo, da se vidi. Da je on to. Grat. S jabukom je vrh. Probaj. Ovo je slatka. Nije slatka. Da se plaćiš, ima šećer, znači ja nešto. Sad radim ti, mora ga vratiti, mora zati, nema? Pa mora ga vratiti. Ovo će govori Kerović, ne? Pa znam biš. Ovo će ga vratiti na Kerović, hoćeš? Idem. Ajde ga vrati, molim, kaj hvala ti. Gdje su ova deca odšla? Ne znam. Mamo, gdje? Sad je bolj mati ga vlada. Što imaš? Kira, što ima nova čoveč? Šta se radi? Ništa, vola ništa, vola ništa. Tu si cijel dan ovdje? Ne. Si bila po kante, nisi? Sandokan, idi jedi. Idi jedi tamo Sandokan, čoveč, ima ti pojedu sve, bro. Vidi. Ko? Ko? Vidi šta radi, mora sam dokali, to ne ima majku dobro. A šta je radio, pao? To znam ja. Jesi pao, a? Lopas kod ta gači na bava. Pao, bro. Šta kaže? Ništa me nije razumio. Nešto pao na kamen, a? Pa pao, ali. Ne znam, ne znam. Pa da, pa da malo, pa što bi ostao? Samo vuče u kesu. Samo vuče u kesu, ko ludak? Ko onaj kantaroš. Ti ga ubije. Brate. Težak je kao crna zemlja, sinu. Jesi jednu mačku? Samo si je pustio na krevinu, a? Ne, pa kada se prevratio, brate? Neko, ti mi hvala. A? Ako slušaj, ko mi bude nešto nale, ima da ga tražiš ti. Ajde, potrčko, šta je bilo? Potrčko, ovamo je gotovo, mislim, s ovaj te vratio. Ajde, dođi da pogledaš, dođi da vidiš. Pogledaj, nisi bio tu, bre, gde si bio? Bio sam, kako nisam bio. Kad smo ih oselili? Da, bio sam. Ma te, kad si bio? Kad su bacili sobu, pa neko uveće sam. A, tad si bio, a, dobro, dobro. Sandokan, idi jedi, Sandokan, ajde. Idi jedi. Dajte Sandokanu da jede isto. Gde su ovi? Napija! Čak i ne paš to tri! Ko kupra mu, sami, čak i ne paš to tri! Čekaj, ulazi inspekcija. Čima si, ne? Nema ništa. Gde je Sandokan? Dajte njemu da jede, imate tu i slatko pitu. Je spavate ovdje, znači svi? Ja, brate, ok, gledam na ruku. Šta? Ja, brate, skupila mi ruku, mama. Evo ova, evo ova. Kjera, malo, zbiva malo, ej. I sprozala, baca kod sprozala. I skupila mi ruku. Da. Njemu? Ne, kjera, malo, kjera. A. A ne ti ta ruku. A mi kak i nutra, kjera, šta mi treba? Kjer? Da, beži. Aleksu, voli, ba ne. Njega si pustila Aleksi, unutra. Pa i dam duš za ovo, srži. Za Aleksu. A što ti prlja zida Aleks, nikom ništa. Sad rad, e čovjek, da te mi ljerilo. Su te ljeli za Kerove? Ne, ne, ca, mi ne opoš, ajde. Evo ovaj Kerova. Ma će lavi. Kira neće da jede. Neće da jede. A ko će ti kreći ovo, Šakira, kući opet? Ha? Ko će ti kreći kući opet? Ne znam. Ne znaš, hoće joj možda kujitim domaćim veliki da, dokreće. Hoće. Je rekao da hoće, a? Da. Da, on je domaćin isto kao. A, bolje, bolje. Da, otikam pa spasno. Jer im tu, brate, ja kažem, Kjer je prlja, sredino kaže, nema veze, ja ga volim. Kako me Kjer unutra me, brate? Da, da, duđa. Pa ne, gajak, usta, će se razboliti deca. Jo, spod temi, ne, pak je pod temi, ja? Pa zbaci na pojeg. A napolje se, jedno, ne? Hoćemo da, bogati. Ovdje vam vidimo jednu počinu, kući kući. I da mu kupimo ove povoda, Silana. E, čupnica, pačena, za Kjera. Povada, je bolj niš, niš, to je bolj someće će. Ko je vokin, ali? Ovo je zajedno sad s tobom. E, spavam tom u krevet ovaj kjera. Ne, napolje, pa ja še ne zovem, pa ja še. Pogod, kad pa bila juče kiša, ušla nuta od kiše. Aha. Smrzila, zato. Ako, ako. Moda palja. Grata, neka, neka. Što kaže, besin grata, neka spava nuta, neka, neka.
A lato, pre! Mm-hmm. Pa mi lato! Ali lepo održava i unutra, gledaj. Jes, čisto je, stvarno. Sa čizme ulazi. Slušaj, Šakira, ja sam očekivao da će ovdje da bude haos, ozbiljno ti kažem, ali vidim da je sve čisto, svaka ti čast. Da, da, ti si prava domaćica. Viš da je Ređmija nije bila u pravu, da. Kad je govorila da će ovdje biti svinjac za 5-6 dana, da će biti haos, ali sve je čisto. Lepo. Ja sam zadovoljan. Zadovoljan sam, stvarno, svaka čast, svaka čast. Da mu radimo ono, znaš, betoniranje to. Trenir, ako ti je Dule kad kaže nešto, to je gotovo. Za kjerale. Nego što mi sad... A šta sam ja rekao? Ma za betonaž ovdje ispred. U, pa ne znam, vidjet ćemo sine. A viš kaže da nema šanse nikad. Moramo da vidimo ti li je šekira. Dobro, slušaj, ako Dule ne, ja ću da kupim 3 džaka cementa, ja ću ti uradimo. I kupit će ti isto 2 kubika šljunka i ima ti uradi ako treba. Ne, ne, evo ti i kupit će armaturu. Ma kakva armatura, jesam mulja to? Pa sve, bez cigle. Jedi! Hoćemo da radimo. Ajmo, bez cigle, idemo što da sadim. Ajmo, potrčko! Dobro, idem. Ne, ovako moram. Potrčko. Sve gači ga pažu. Potrčko. Ludnica je ovdje, brate, ovo je katastrofa ovdje. Ovo nema nigde, potrčko je, znaš? Jesi godno da kad... Gde otišao? Dobro, onda čini ide kući. Hm? E tu je Lale, a? Slušaj, Nađmija, sve si bila u pravu za ovu tvoju snajku Šakiru. Katastrofa je tamo. Kjer unutra, prlja zid. Aaaa! Nisam bilo ko prljava djeta, prljavo žena. Sve prljavo, brate moj. Ja sam mislio da će ove djevojčice malo biti normalni, ali ne. Ne vredi. Da me sve zdanja hoće da budi tu, ko tu? Isto. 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 Da me sve zdanja... Isto bit će. Ko je stavio ovo? Ti stavio ovu zavesu? Ovaj, ne, čega? On. Što, da ne ulazi neko unutra? Da po njima stvari tu, majko. Da ne ukradeš možda nešto? Da. Ja hoću da kradim. Pa ranije smo čitali, pa ove uđe za vratu. Pa da, čitite, vidi. Sve prljavo zid, sve. Ne, sve je katastrofa, brate. A di kad ustani, pre, 300 hata muči. E, Šakira, evo baš kažem, nađi mi kako si čista, ako si pedanta, svaka ti čast. Ne, super, sve super, sve, sve, sve. Kako da ne, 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 litro. Sve je super. Pusti kera, gledaj gdje te vidi šta radi zid, bre. Zid, a? Ne, rekao je da će kutim dokreći sve, kaže. Kutim ba dokreći sve. Da doći da kreći to tu, vidi, vidi. Pa znam. Vidi, vidi, 10 godina neće da kreći jedan sobu, on. 10 godina, baj rabu, da imaš, ide. Ljudite, hajde. Kako ide, momci? Pošto juče Miloš, ja, kad si ti otišao dalje za slimanje, ja sam ostao još, pa popravio ovaj zid, tamo sam zidao, vidiš, dva reda, tamo sam iskrpio, ovo sam iskrpio. Gdje nama sine soka? I gledaj, da me slušaš, ne slušaš me. I došao ovdje i vadio mi... Pa, jeste, juče, to da. I posle me pljuje, kao. Nije mogao da uze žena. Kao? A ja pitao Bobo, rekao, on ti smeta, kad ne smeta sine, kad dođe moj sin, kaže, on će da vadi, rekao, važi. Rekao, zato što je malo deblje, ne bi trebalo da mrda, pas će, desantina, brate, viš ti ovo. E, palo? Pa, palo, ja, sad će da sredim. Ali ne treba Miloš na neki posao da se meša da mu nije meso da stavi nos. No, tako? Ne, on kaže, sad će me pljune besi, ne on tebe, nego ti neka. Će da me i izgleda. Neću, što, brate, ja sve ću da sredim, brate. Nije to problem, nego što. U sredu, četvrtak, petak dolazim. Dobro, znači dolaziš sutra, preko sutra i nakon sutra, tako? I da, ne, sutra i preko sutra. Da ćete biti, čupi, vidi sine, jel ima neka dasa. Pa rekao si subotu isto? Ne, ne, sreda, četvrtak, petak. Aha. Danas je sreda. Okej, nije to, dosta i do petka. Može. Besi mi, šta radimo danas ovde? Brate, gledaj. Šta rade oni, brate, šta oni rade ovde, brate, iskreno? Mislim, to što svi ovde da... Iz upanova prostorija. Šta da li? Gde malo iz upanova prostorija, gde je kavarisana. Kada je to bio pomere namješnje, ništa što radi. Ovaj, uzmi ti, tebe će nađe posao, uzmiš kako. Dam kofu gore da prazne vodu kod Nađmija. Pa, da, pravi, pravi. Ajde, ajde maveni, potrčko, potrčko. Pazi mi na svoje. Potrčko. Evo. Uzmi, jedi to. Potrčko.
Slušaj, pošto ovaj domaćin nema vremena, čovjek radi ovaj da se ovo voda s ova rešta. Kofa i baci preko puta sire. Evo Shakir ima ti. Treba da bacamo šut. Tamo. Nama treba i dve tri kofe da jedu, uzmiš ti jednu Shakira. Nam treba kofa, naše još treba tu dobro. Brez do metra nemaju. Ono što hoće gaći što hoće, ona i ne, samo pokupiš sa kofom vodu i bacaš. Treba ja još jedan, nemam. Shakira, evo Shakira ti pomogne. Hajde Shakira, hoćeš bolje. Ovu vodu izbacite napolje. Ovako jednu kofu daj mi ako možeš, gledaj, ovako Shakira, ovako jednu kofu, ovako. Evo imaš kofu, evo tamo kofu, uzmi. Nema ramo kofu, ima. Pa treba da ovo se dobro. Dove, samo nešto, i bacit ćemo vodu. I sad, na primjer, čuva sam kada neće biti kiša, kad pada opet kiša, opet će sutra na pripasu. Da, mi ćemo da se iskopamo tu cev, tamo. A moramo gledamo da očistimo. Sad će gospodin Patrčko da očisti ovo sve. Vodu. I Shakira, i Shakira, i Shakira, i Shakira će. Pa da, on peri tu radi. I Shakirče. Pa evo i jama puna, brate. To peri tu gde tamo, puna jama. Puna jama. A te peri ti će tu gde gde. Pa ti, pa... Znači me ko može še da pokuša. Znači, bez ime, što radi me to i tu? Brate, ja moram da zidem onaj zid tamo, da izbantrišim taj zid. A oni? Dođi da ti kažem unutra šta imam. Daj opu! To moram da pripremim, daj. Ne tu vodu. Neka baca vodu tu, breka, čisto. Neće nemi da izbaca vodu. Da. Ako može. Izbaci si, izbaci. E, čuš, šta bi mi lopatu da vodu, razumeš, stavljam vodu. Lopatu po kopu, kapiraš? Ne možeš u lopatu. Nemam u nas. To si ti da kažeš, besime. Da, sve ove rupe, viš to, majstor nije napunio lepo, viš? Ja sad, to moram, sve, ceo klub, viš ove rupe, sve da zatvorim sa Valterom. Viš onu rupu tamo. Sada će to limeni, kažeš limenom iz Eki. A ne može oni to. Mogu, sine, nauči ih, brate, pokaži, brate. Kako ne mogu, šta oni rade ovde, sine? A znaš šta je problem sad? On kad baca Valter, ima da mi stavi... Ima da baca, gled ovu bre, ovu, kako se zove onu, mistriju i pomalo. Da, i to mora lepo da bude ravno sa ovaj zid. Tako je. Dakle, ja sutra kad radim lepak i mrežom, kad spustim, znači da mi nije viša... Pokaži mu, pa pređeš, kontroliš. Ti si majstor, sine, objasnim. Znaš šta može oni? Ima čekić u auto, one daske što su tu ispred. Da vadu ekstra, da očiste, da pakuje, ovde da donesu. Tamo smo završili. Može limini tamo. Ajde. Što je bilo, sine? Šta je bilo, Potrčko? 30 litra vode izbacimo sad. Koliko? 30 litra. Koliko vode ima čoveče, kaži. Ako bude osam, malo treba ćemo lopatom, razumeš? Ne možeš lopatom, sine. Bre, može, radio sam nekada. Kako lopatom? Može, pokazati. Shakirče, a ti ništa, sine, a? Pomogneš Zdravku našom bratu, kako? Čekom, već je stao ovde, ovaj jedan i pokazujem. Dva kamena, te, Zdravko. Gazi, Zdravko, dva kamena. Ja, brate moj, šta se dešava ovde? Šta se dešava ovde bre ljudi? Vigo je Kenja tamo, šta radiš tamo? Šta radi tebi, ništa? Ma ništa, čekamo tebe. Je li mi počeo da kjeca, a? Glupo pitanje, je li šta radio? Pa šta radiš čoveče, ništa? Ništa. Pa kaži ništa. Čekam tebe da dođeš da snimaš. Bože, čega treba da snima? Jel čisto tamo, jel nije su... Evo ga, Potrčko prazni ovaj... Praznio? Prazni dvorište od Shakire. Treba oći od tamo reći u... Gdje je dole 100 metara, još dole, da nosi kope, ja? Shakira, slušaj, on nije dužan da tvoje dvorište ovo prazni. Znači imaš ove čerke, ajmo svi kofi i praznite dvorište. Brzo! Ajde ti, Afrodita, isto, ajde. Ajde, kofu, uzmi kofu jednu. Nema dovoljno, imaš samo dve kofi. Daj jednu kofu. Jednu kofu u tebi, ajde. Šta radiš ti po Crnoj Gori? Ideš u školu ti? Idem. Gde ti škola? Dvorak. I kad ideš u školu? Imamo raspust. Raspust, volite na posao. Ajde kad je raspust. Evo ti, ajmo, čistite. Ajde brate, šta smete? Čoveku što vam pomože, ti mu se smeš. Može tako. To je smešno, a? Neka sipa. I ovo nisam sipao crno. Tako. Pa šitu zoveš. Nemoj toliko da tegliš, pomalo. Ne, nije teško, ga še sjeba nova ručica.
Ajde, Frodita, cepaj. Gdje ona, gdje ona starija isto? Gdje ona crna? Crna? Crna je tamo. Ajde, crna isto neka dođe. Kopiš što radiš to, sine, si normalan ti bi. Sraj što? Treba mi jedna drva, ali ne može. Kome treba, šta? Besi. Šta treba? Letvica. Evo mu daska ravnjača. A ne možeš to, to je paleta, sine. Šta je, malin, za mu pomoći? Znaš ti šta je ravnjač? Metar, a da bude prava, olika. E, bolje da ide tamo da... Slušajte ovako, da pitam iskreno ovako, da li vam je bolje na poslu bez žohara? Da žohar nije tu uopšte. Što se mene tiče, bio tu, ne bio... Žohar nije... Ovo, ovaj, rekavac. Oj, znači, po trsku te ne vjeri, a? Drekavac. Opasan je drekavac, a? Jeste. Ja radim pa radim. Znači, žohar, iako je polupan i pijen, završi posao, tako? Da. Ma, nešto uradi. Kaže, ima pritisak. Hoće da kupi lekove, ti mi će veriš u to? Barem, ne viće. Slušaj, ja bih pre dao Zeki da mi uradi cijelu sobu, nego Milošu da mi stavi jedan prekidač. Da, ovo sada. Sad si ga usro. Usro si ga, nije ga ni izvadio. Nema tako, nije on. Ja kažem ja. Ajde, Zolja, imate prosto tamo, ajde. Treba se prazni voda, ajde. Ajde, sine, što čekaš? Ajmo. Zeko, nisi probao sine pitu, nisi? Nisam. Ti je. Samo se ne znači ovo posao, radio si me ovo nekad. Kaži pa Trško, gdje si radio ovo? Ovo, u Zološkom vrtu sam radio. Ozbiljno? Jesi, da površim stranu. I to kao opatno pase. Koji ti je omiljena životinja u Zološkom vrtu? Bezopasne, koje su nisu opasne, tu opet zebre. Ajde, jesi ih mazio, jesi? Jesi, jesi. Možeš? Ajmo. Šta je besime, majstorčino? Kopi, niko pije što ne pijemo, meni tebi, vjerojatno. Ja imam, ja nemam. Nećeš ovo. Hoće da pijete nešto, momci, alo? Zeko? Pijete nešto? Ne mogu, ja sam... A šta hoće ovaj polu krezovi ili meni? Pivo? Ne, nego ću kisavu vodu. Idi kupi limenom pivo. Šta piješ, pa Trčko? Može jogurt. Ne može, pio si malo, pa ćeš drugo nešto. Drugo nešto? Da. Može sok običan. Koji su? Koji su? Znači, s Fantu ili Sprite. Fantu ili Sprite? Da, pomoći. Dobro, odlično. Vi, djeco, fotela, možda velite, možda. I po Trčku gazi u govno, a? Jesi po Trčku? U Denisi, i to si se umazao, brate, s govno. Evo tamo. Gdje je tamo? Evo ga govno ovdje, vidiš koliko. Koja je sada to? Sandokan? A ovo? Nije, kje? Šakira? Nije to pas, to je pas Alex. Alex, a? Dobro, nije strašno. Sada ću nebazirati, ajde samo što popijem da mogu čest. Nemo veze, pa radi šta sam tako. Znam, ajde bato, neću se gubljati. Što ćete da ribaš šta to? Sad ću moj tamo, ajde proći. Ajde, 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 da, kakav je dasa, kaže ja. A, gleda ga Shakira, Amerika ga opasno ova Shakira. Opasna! A? Ona je sve napravila ovo, sve Shakira. Sve ona, sve. Sad ću da čisti sve Shakira. Ta žena nije tako, mlada, neka radi, izvini. Nije nje žao, brate, nije ona kriva, a sad pričamo ozbiljno ti ovaj režmija. Šta ona žena zna, brate, ništa, rodila je tvom sinu osmoro dece, a njega ne interesuje ništa. Ona, Shakira. Jede, pije, brate. A dobro mi je svoj jelo i piću. Mene boli ovo i za Besimo i za Miloša. Dobro. Ali su stiče Besimo i ovog rada. Besimo svaka čast. Evo ja sad trebam da donesem 10 blokova. Nemam 10 blokova. Pa gde su, ima 4. Imaš 4, a gde su još 6? Ne znam, brate. Ima. Pa jebi ga. Ima tamo, evo ti. U njivo traje ima. Evo ga jedan, evo. O ti. Braniš Miloša, samo žoha, žoha. Ima unutra, ima. Ima Besimće unutra, bre. Da, da, oni puze. A, Besimće. Ima blokovi unutra još. Koja je ludnica ovdje, brate? Ovo je ovdje psihijatrija ozbiljna. O, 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 o. A moramo da zidem ovo, pa da smo otriša. Popisi mi sine požutao, pa sad te ozbiljno kažem. Ja, slikat ću ti. Jesi ja to tvrdam? Ja se ne tvrdam. Dođi. Samo žohar, Miloš! Samo onda je glavni jedin. Viš? A ja i besim ovdje se ubismo.
Žutko Limun. Slušajte, nije besimo ovdje, ništa posao ne bi bilo, ništa. Čovjek organizuje posao. Sve, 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 razmišlja o svemu, znači ima kakibe, radi. Slušaj, svaka mu čast. Svaka mu čast. Tako. I ja kažem, svaka mu čast. I ja kažem, svaki mu dao čast. Svako ima svoje mišljenje, bro. Tako je, sine. Moje mišljenje je pozitivno, Besime, i odlično, verujem. Ne kine se ništa. Besime! Ali meni, ovaj, što te hvali non stop, on ima ti ga da kada prvi zavuči, to raznaš. Neće. Hoće, hoće, polako. Kada se je tebe slavio, kada se je tebe zajebio? Prošle godine si me sjebio. Pa, dobro. Ne, prošle, pretprošle. Dobro, ove ređe, šta? Ne, ne, pretprošle. Nije prošle. Hoćeš li ti blokove, ti sine? Pa vidit će, brate. Ima još napravo. Nema. Kako nema? Nema. Sve smo... Kaže da ima unutra ova, ma šta? Gdje? Ajde, pa ću ti pokazati. Možda bi se zavao, ja sam ovo potrošio unutra sad. Ja, ja te. A vidit će. Znači mu tu neki šup, vjerujem, mama. Nego kažem ti gdje sam stao bre, kažem ti za kutima. On bi trebao malo da se više angažuje oko ove kuće, razumiješ? Evo sad je dobio kuću tamo, dobio kuću, jesu. Evo da je blok! Uzmi jedan blok, evo ti, idi tamo i ne sekiri se za blok, načinu blokove, ajde. Ja ću da ramišljam o tome, idi tamo, samo ti sve dižuje. Ima tu dosta toga. Ima dosta. I razmišljeno kuću je tamo, šta kaže on, da dolazi kući ranije, da bude aktivan, da se brine ovoj deci, o ženio. Rano tuđi, vala. I? Ko je tata? Da. Da, rano tuđi. Dolazi ranije sada. E, pijem? Ne. Nije više pijem? Nije. Koliko je trezan? Dva dana, tri možda je. Trezan. Ne. Nego? Evo, neka pitam, ja ne idem. Kad je bio trezan posljednji put? Nikad. Nikad? Pa dobro, eto vidiš. Kaže nikad. O, Bože, gospode. Ovo je ludnica ovdje. Slušaj Shakira, tebi treba čovjek da da, evo kunem ti se da ti da, ne znam šta da ti da. Da. Milijardu eura. Samo cona mala. Milijardu eura treba ti da. Samo cona mala, samo. Može. Može. Ćao. Ćao, ćao, vidimo se. Kako ide potrčko? Zašto meni rekli za makter malo da nosim? A? Rekli mi kao da nosim kantu maktera. Sine, ne, imaš ti posao, ti si glavni za vodu. Ti si glavni za vodu, sine, rekao sam ti sada, danas. Ako nema ko morat ću... Moraš da reši ovo životno pitanje, razumeš? Ovo ako ti danas ne rešiš, nema ko. Nema niko. A šta da gune kiša da šta ću? Neće da padne, neće. Pa ako padne kiša, zatrpat će. Zato moramo da izvučemo ovu vodu, nek ne bi zatrpala. Jedno da samo nemamo preko toga da ga podignemo gore, samo nemamo da ne... Ne, moramo da izvučemo svu vodu. Moraš da pomogneš Shakiri. Ako ostane ovako, neće moći ovako dubine vode, kapiraš? Gdje sad će biti teško. Zato sine, vadi sve, sve vadimo, sve. Tu jedna uvedeš ono kanalizaciju, oni da te prebacite. Ja da uvedem, pa šta se ne vrata, gas kuprava? Ne, one broje 3, 6, 0, 6, 6, 6. Po jednu nosi, ne po dve. E da, Shakira ovdje neki, ne znam gdje Shakira. Ova, ne znam gdje ja podim ovdje. To vamo sine, po tato. Lako. O, daj njima sok. Evo sok, deco. Sandoka, evo ga sok. Ajde, pije, zuđem. Dođi. Evo. Ja malo. Male mi drugi puno krv. Hm? Dete, a ne pije. Curi mu krv. Debre. Drži, pij sok, dođi. Ne tvari. Ne tvari njegu krv. Reći. A nema čaše. Čekao! Evo sam dok vam drži. Deda čekao. Može i ova fanta, nije problem. Ajmo ti padne, brate. Pa gdje ćeš, kako ćeš? Samo se skoni. Shakira, dođi na pauzu, ajde. Ajde, brate, pauza za piće. Pauza za piće, ajmo, pauza, sok, ajde. Dođi, Flita, ajde. Mlažno pije sok i tisa, evo. Evo ima, evo ti, hajde. Daj njemu da pije. Evo sam. Evo mu čaš. Nisa, nisa, nije. Tako si ne pauze malo. Ovo je da znaš, da ostane dubina, dan ti primjer, 10 do 15 cm. To će biti najteže. To će brati lopatu, neće moći ovako. Mulj, misliš zbog mulja? Bog mulja i tih, tako da znaš. Jedan dođu one koja je zadužena da tu ispumpa vodu. Ili imaš tamo na deponi, imaš blokove, slobodno uzme. Čuš, dođu. Imaš, nikoga ima tamo šuta, gledaj, imaš jedino, hiljadu blokova sigurno. Jedino ako mogu tamo neko da ispumpe vodu, a kanalizacija druga nema, da ne može, treba prebaciti se tamo u druge strane. To brže ide nego ovako. Bože moj, kako je.
Čekaj. E, čekaj, čekaj, nemoj tu uzimaš, nemoj tu, to je to odvojeno. Ovde, evo ti ovde uzmi ove blokove, brate, evo ti ovde imaš. Bačeno je, brate. Idem po Miloš. Viš da je bačeno tu, brate. Idem po Miloš. Ajde. Čekaj, gde je moj sok? Ko mi sok ukupio? Evo ga. Evo, dule, brate, gdje je što je što je što je ima 15 vlaka. Nego što treba da lomiš ovaj, lomiš ovaj, lomiš ovaj, evo zide, sad ću lepo da popunim ovaj sa malter, ovo sam popunjen, nema to da delje. Tako je. Ovaj, Limen i Mića su umešali malter, sad me stalo tamo ovdje da popravim. Idem sve ovaj čoškove da... Čoškove. Eto, no izmije, vidiš ovako, ti si ovdje imala nekada prozore, tako? Da. Imala si nekada ovdje prozor? Da. E, više ga nemaš, evo, zatvorio ga. Pa to? On je kriv za to, samo da znaš, nisam ja kriv nego on, što je prozor zatvoren. Ne, dobro, Marko, dobro. Ne, bolje ti ovako. Pa to. Bolje ti ovako, stavit ćemo ti jedan prozor tamo, gdje imaš okost. Da. Pa je bolje? Da. Ja mislim da je bolje ovako. Sad će ti prozor ovdje, prozor tamo, ne, prozor. Ne, treba to, dobro, šta će ti, brate, to stavim tu na... Kuhinja, bravo. Tu možda staviš kutlače, nešto, razumeš? Lijepo stavim frižidera, što reta. E, to, frižidera, eto. Sada radim. Slušaj, mi ćemo verovatno završimo ovo za 2-3 dana. Šta bi završiti za 2-3 dana? Ovo. Pa ja, dobro. Dobro, za 5-6 dana. Da. Ti ćeš morati ove stvari da preneseš odavde, iz ove sobe, sve. Da, stavim tamo. Da, jer mi tu ulazimo, bit će karambol. Da radim. Dobro, da znaš. Sutra imamo da uradimo lepak i mrežu. Da, zidove, a nećemo da radimo dole, pod. Kad završimo tamo, onda vraćamo sve. Tako, onda kad radim gletovanje, radim ono i radim još. Tako je sve, tako se radi, tako pametno. I kad krenem da špigla, špigla ću ja, ne oni. To. Ali bit će dobro, ne? Ima se ono za špiglanje, ima da se kupi. Žirafa? Da. U Liblu? Sada će kupiti za... Sada će? 5-6-7 miljada. Šta je to, žirafa? Ne. Nego? Pa... Malo nešto, okruglo, a na šta, i moš gore, moš sa strane. Šta će mi to? Što? Ja nisam čuo, to ne znam šta je ima, to. Ima novo nešto. A za na struju nešto, na bateriju? Na struju. Ne znam, brate, ajde kupimo to koje je lakše za gletovanje. Kupit ću. Ne za gletovanje, to je za... Šmirglanje? Šmirglanje. A može, šta? Šta je bilo potrčko? Kada će ćemo da patimo? Ej, se najo pitaj, jesi? Molim? Pitaj se najo, jesi? Ja. Pa mogu samo malo da pijem, bre. Moli se... Pa čekaj, god me naručena kao pita u pekari na sam. Ja sam juče 2 kile naručio, a čovjeka se častio kilo, vlasnik, i zamjenik prije se častio još kilo. Može, ajde. Šta? Kapu? Pije, besim, pije. Pa pije. Ani. Hoćeš ti kapu li meni? Neću. Ja neću, brate, imam pivo. Ja hoću pivo. Hvala. Evo ti pivo, dono kopicu. Pite njega gdje, dole kesu malo. A? Ne, ne, ne. Jeli, dole, da nije možda otišao još kod ekrana nešto zbog glave, mi smo pisali. Samo pitaš. Ma pitaš, da. Ma, što našo njega ništa izgleda što pije pivo svaki dan. Tako, a povičku, da. Digao si mu pritisak kad si rekao da radi za pivo. I došli iz DB-a, pokupili ga i že na poligraf. Novanje 3 mjeseca. Na poligraf otišao. Zato što si izjavio da radi za pivo. Juče me pljuje Miloš. Nije u ponedeljak, ja. Čekaj, molim te, izvini, izvini, brate. Da, prošli kako, nisam bilo. Juče me pljune, kaže, kako može da se lepi malter na lak? Na masnu boju, misliš? Da, kao, znaš to? Ne znam. I namerno, znači namerno nisam skidao masnu farbu, a viš kako špric onda stalo, vidiš? E, to sve kad završim, sutra će kaže, uzmi, znači, sa tvojom glavom, ako možda razbiješ, razbiješ. Pa ne znam, ja iskreno jedan, da bi trebalo da se ta boja ošmirgla pa onda da se baci. Ma kak je trebalo? Da se skire masna farba. Pa zašto treba ovdje? E tako? A zašto treba? Zoveš jedan bager dobar, od teme ne radim. Pa to od bager, da. Ali više nastavljam tamo da. Evo, znači, ljudi znaju, znači više gubiš vreme krpljenjem nego ispočetka da nije. Evo, pošto majstor isto što se kaže. E. Jel ovo, šta je ovo? Ovo kreće. Čekaj, jel sa krećom ovom? Najveći problem ovde... Jel sa kreć? Pa najde kreć, nego ide gips. Jel znaš? Kupio sam imao gips pre, ima koliko? 10 dana, jel ima? Dve kese. Znaš koliko ima? Samo što je pocepao prvu kesu malo. Znači sve sa krećom ovom. Znači dobro je za poslu što čuva ovoga investitora. Štedi ga. Dobro.
Da, ovu kuću je najveći problem što je niska. U rupi je, brate. U rupi. Mi ćemo sad, dići ćemo je. Rano ćemo stojit ćemo je dići. Za 10 cm i to je to, više ne. Ne možemo više. Stavljat ćemo stiropor peticu. I onda plan će sletiti. Pa možemo i to isto. Mora, znači to mora. To malo od vlage, ne? I onda, onda izolacija. Vlaga velika. Kad radimo ovaj laminat, uzemo onu crnu foliju. Ono deblju što je, znaš. Najdebljama, stavimo u vratenicu. Nećemo da radimo laminat ovdje. Šta će raditi? Ne znam, brate, vidjet ćemo nešto. Ovo, unisit će laminat ovdje. E, ali, znaš kada su bio radio? Gdje mu kuhinje, ovaj da. Da, kuhinje ovo... dovde bi radio pločice, ja ovako. Ne, ne, ali ne može dovde. Od pola vrata, brat. Ne može. Od kraja? Od ovdje, ovako. Znači, dva i po, ovako. Ovaj deo, uradimo pločice. Hop, i zidne sve. Da. Tamo radimo laminat. Lamina, tamo ne znam da radimo. Ne. Dobro. Ne tamo pločice, tamo laminat. Tamo laminat. Da. Gdje ti pivo bre čoveče? Nije mi tamo. Kako ti vidjelo pivo? Kaže nije, zaboravim. Svaki drugi dan... To mento, vratim i dobro točko pošao na tebi. Svaki drugi dan Dule me preskače, ne da piće brate. Šta bre sine, šta da preskačem? Malo pre si mi kupio meni. Ja, tebi nisam uzao sok brate, ej, izvini te moram, sad ću kupim sine, sad ću, evo. Ne treba. Sad ću, bato, u skapu da ti gledam tamo. Šta je žok, evo, e, besti mi, šta je žok? Neću raditi više klipove nekih dana i TikTok. Srce mi je radi trk, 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 pa stane. Pa krene. Tvoje? Moje. Što? I... Pa čekaj, kada ti uzimam? Pa ovo stara kutija. Šta to zapiš? Ah, ti to pije. Pa to je stara kutija 2 godine, brate. Jeste, 3 godine stara. Ja viš koliko je stara kutija, gledaj. Ima rok trajanja, ma to. Čekaj, si bio kod lekara? Bio sam privatno, nemam knjižicu overenu. Šta ti rekao da je privatni lekar? Kad mi merili, kaže mi stavi cigaru, tako mi je opisao. I stavi mi ruku u srce da vidiš. Kaže, tak, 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 pa ti stane srce. Realno budi, evo. Tak, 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 pa ti stane srce, pa krene pola. Uo, ti lupa srce, brate. Evo, vidiš. Tako meni. Imaš aritmiju, sine? Aritmiju imam 3 godine. O, sve meni se ne čuje. Evo, tebe se ne čuje. Evo, realno. Stavi da vidiš, stavi. Deci, ne, stavi, znači, ovo. Stavi da vidiš ako upao. Ne, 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 ovako. Ovo, ovo. I gledaj. Evo. Ja. Ti ima da išto, ko će da izleti, brate? Ne, meni tako dva puta uradi i stane. Ali gledaj, mene... Kaži stane. I krene usrava na ova doktora. Ne lažem, brate. Usrao sam se. I zuje mi uši. Noću. Pritisak, zuje mi uši. Čekaj, sad znači, daješ otkaz na gradilištu neko vreme i klipove, sve. Ako to me, to danas sam Bog bez. Zamisli tebi da kaže doktorka, tak, tak, tak i stani. Dule. Pa opet kre. Evo, ja imao svaki godine onaj sise maske. A u toku ti lupa srce, brate. Pa lupa, već mi srce. Možda ti izleti, bre. Pa izleti ponekad, znaš raj, pa. I udaram sebe ovako. Provali su ljudi i na TikTok kad udaram sebe. Pa i ja to ne. I onda stane malo. Ja. Meni se ne čuje čuka. Pa ne. Kone? A to je za limenog, ovo je za besima. Gledaj, brate. Meni ona doktorka glavna, što je, da ne kažem sad, gde, znaš. Kaže, besime, kaže, nije za jebancija, kaže, aritme srce, kaže. Daćemo ti, kaže, neke tablete male da popiješ. Ja se postrvenio, brate. Čuka kaže, kontrolu da uradiš za nedelju dana, dom zdravi kod mene, pa onda kaže da se javiš. Brate, mnogo ti lupa, sine. Mnogo ti lupa, brate, katastrofa. Čekaj, ajde objasni lepo gledalcima pošto. Znači, doktorka mi je opisala. Ovo je u drnove, stvarno. U prevodu. Rekla mi da nije zajebancija. Kaže, ovako ti radi, tak, tak, tak. I stane. I stane i krene. Ja sam se ono radio, znači. I čekaj sad, znači, neću biti gledalište u par dana. Znači, dajmo. Hvala Bogu. Samo molim te, nemoj samo da mi bežeš na TikToku, brate. Znači, a čekaj, subotu igrate meč, tako kada, subotu sada? Ne, ne, igramo u subotu. Ako budem živ, Bože. Hvala. Ako ne budeš, uzem stavim tvoju sliku tamo tako u sliku i igram sa tvojim slikom. Tako je, protiv slike. Protiv mrtvaka igraš. Jeću švake, Bože. Ne, čuješ ti ovo na džmije? Čuješ ti ovog neradnika šta pričam? Da ne bi radio, on izmislio da pije lekove za srce. Eto, e vidiš ti to? Mi još dao otkaz. Otkaz dao, da. Da radimo mi. Ne znam, vidjet ćemo. Zamenit ćemo ga, on misli da je naš moja zamjena, već se kiraj si. Ne sam da pušim, ne sam da pijem.
Što radi sad? Šta ti? Ne zna ništa. Reći on... Ali ja sam kao... Ne mogu da svim da čuju, da ljudi čuju to. Ja sam kao Žikiriti nastavio. Ne mogu. Ne mogu da piješ. Na senku možeš da vidiš kako diže. Na senku? Ne, ne, nego onako staviš kameru ovdje, vidiš kako... Ajde ljudi, ajde, možda idu. Čekaj, Oliveri, ne, joj si pijan breko zemlja, bre čoveče, kad se prenapio, brate moj? Više ne piješ, znači, a? Kako mu radi ovo? Aha. A lupa, sine moj. Lupa, slušaj, lupa. Jedan dan samo kad ne nema besima. Ujutru kad ostane... Pet kinti, sine, sreća. Evo, stari, kupi pivo, molim. To je kod tvoje nogu bilo. Da, pa moja sreća. Tako. A tvoja sreća, da ti dajem. Če, Oliveri, si zamešao kantu, svaka ti čast, svaka ti čast. Moram da ja pijem. Pa si pijan ili nisi? Nisam. Sada pitamo Žohara. Žoharu, dođi vamo. Ovo je tvoj kolega, ti si s njima radio više dana. Da li on pijan tretno sada? Priži mi. Idem na kafu, Duve. E, jeste. Cepaj. A? E, mrtav pijan. To je rakija, mik. Džibra, sine. Plus pivo. Pivo ti je samo reklam. Na tebe. Ja sam se gledao na tebe. Nisi na mene, ja ne piješ. Na tebe. Žohar ne piješ. A ti što si umoran, da mene, to je tvoje problem. Nisam. Jesi! Ljuci na mene. Nisam. Jesi! Kako ide, momci? Jesi video, došao bio Miloš. Evo ga tu je, sasvim ne pričao. Ima probleme sa srcem. Evo, kaže zbog tebe dobio... Kaže da si izgubio onog drugog psa. Nema. Zbog tebe je dobio ritmiju, znaš. Moguće. Moguće, da. Šakira je se umorila, sine. Ne. A? Radiš je šupljeg u plazu, to mora pupa. Pa ja ti ješ, dok je bila voda? Bila je tamo do voda do one table. Smanjila se. Izbacili su dosta vode. Mora pumpa da se kupi. Da mi ima ne zi, kako bi pumpa ne... Lepo zamijem. Ne, ti što tamo drejte. Vi ste mnogo niži, da ste malo višlji. Pa je mogla druga jama tu da se uradi. Tamo. Ali žabe uradiš tamo jamu kad... Ste vi niži. Ja možda uzmeš ovu mačku, viš da ne možeš izgubi. Ne možeš da jede, hoće da ugine možda. Dobar dan ću kao zapravo. Pa ću. Neću je kako. Otu ti. Pa ću nego dozim sve do dobu. Nećeš dolaziti 10 dana. Pa prošlo je 10 dana, nisam došao. 10, 12 dana prošlo. Pa ne bi baš jedno. Jes, jedan ga. Ježi budovi. Iza se imaš nešto s njim rani, ne račišeno. E, nemoj previše, obup se sad. E, razvaljeno je ljudi, brate, a? E, što smo pisali za tebe. Istina, da si bio u jednom stanu sa moškarcem. Ne, kako smrdi, ovo, bar te baruskira. A što mi pričaš za tebe, imaš stan na Dorču, tam negdje kod kralja Petra izgleda. Dobre, to izdajem. Ti rekli da imam stan i u Borči u Kanjači. U Kanjači znam, a za Borču ne znam. Pa eto, sam znaš. Lopaluka! Šakira, krvav je ovo posao, brate. Koje su? Robija. Ora pumpa. Pa da sad bolo leđe. Od dvoje, Miloši. A ne uzme tvoj muž kredit da kupite jedno pumpa. Jeli, Miloši, se muči. Mogu još da te pitam, ali iskreno mi kažeš. Da od svih pedera da si ti najbolji čovjek. Ne, to si ti. Ja sam čuo. Svi pričaju o svih pedera da si najbolji čovjek. Pa samo ti to istina. Samo ti budi to što jesi. Ja jesam ono što jesi. Pa to si. A ja te pitam i to je istina. Pa to si, rekao sam ti to. To si upravo ti. Tukaj šamačio sad. Ajde dve. Ajde ako smiješ. Ajde čik. Nemo već. A, da, kad ne bi dobio od kaje batine posle, e? Baš si njepo. Te žena posle tuče. Baš si njepo. Cenu si okoljem da ga pijemo. Tako, no, normalno. Kad je to moja sa žena, jebi. Ovo nije rešeno, aj. Znam, ali treba pumpa sa vodom da dođe, jebi. Kako misliš? Kad nama nema druge kanalizacije. Pa ti baci tamo sve na šup. Ako pade sutra, pade... Mnogo je nisko ostalo. To je veliki problem. Jeli, Zrako, šta ti neko ovo izbije za Miloša? Jama. Kaj? Šta ti neko ovo izbije za Miloša? Da kraju kokoške i pilice. Da, neću spominje još čije ime tu. Ne spominje regulski drugi. Da, i jaje, držu za jaje. Ne to, se kao kad bio čoban kao čubo ovce. E, eto. Čoban terao ovčice, maj. Hvala, izgledi dan. Mistriju, ne znam, brate. Nije niko. A budite, mogu... Šta je bilo to, kopi? A? Šta je bilo to? Pa kaže da kradu djecu, to jest. Djeca, koja djeca kradu? Pa me dede je iz Nemačke
Talbica, nemačka talbica i kradu djecu. Kradu djecu, a? I seću i ajmovane sve i prodaju. Ta kasa tročeva malo tvrdi. E, bio te Mercedes ovdje? Došao je ovdje malo prije. Za čokoladu! A znaš da se pisao po ovoj tablici Mercedesa možda? Ja znam, još smo na čokoladka na kola uđu. Nemoški kola. Teli su da kradu, a ne su! Znači, bude Hanover, Stuttgart, München, Berlin, to su nemočki veliki gradovi. Mina. Düsseldorf, Hamburg. Super, šmalci, šmalci zvukli su vodu, brate, gle. Super. Kako ste vredni, ajmo. Ne mogu, teško. Prosti tu, gurni tu, ajde. Ajde se malo, sviđa. Afrodita, mogu si da pomogneš? Ajde, Afrodita. Ajde, sine, ti živiš ovdje, ko živi ovdje, je li ti? Ovo je malo slabo, ovo je jako. Evo, skoro su izvukli su u vodu. Gledaj, to je tu. A gdje je tako pripšiti? Eto. Ovo je bela njukradu. Ovo je bela njukradu. Ne, no, je nama da i tako. Ovo je druga šuma. Sve neradnici. A zove? Sve neradnici, kažem. Ne radi si. Sve? Miloš ne radi. Sam bi rekao da cigare, da. To je dobro njega. Pa da. I na dan ova, I na mraka i na dan kradu. Vidi, sprdio si me, sine, s tim govnetom, brate, moguće ovo. Sandukan ima... Sandukan što najmoći. Ovo kadu djece. Gde si bre sandok, što ima? Radimo. Radite, a? Vi ste majstori. A, radimo. Popravo tebu tarabu, je tako, a? Namećemo gatu. Ne trebam tatu. Bravo, bravo, majstori. Majstorčina. Pa da. Bravo, kopi, sine, još malo i gotovo, je tako? A, Shakira? Eto. Više nema vode. 7-8 kopa i gotovo. Kako je, majstori? Da čujem, ajde. Ništa, baš se nešto ga pitao, znaš. Šta, ajde, pričajte. Pa za ovo, za sutra. On ne može da radi sutra. Tako je, pa ne može da radi sutra. Da, ali on gotovo, on struje. Ja čim uradim, gdje ti postaviš na jednu sutra. Kako sam? Jesi gori, jesi popunio sve ovo? Evo, popunio, evo, viš. Znaš, gole, ako sam počeo sa Kajom da se druži, Miloš je skočio pri njih. Pa ne vjerujem zbog toga. Pa jok, zbog mene. To ne drugi kad. Mislim da sam više brine za tebe nego za Kaju. Viš kao da se, će se pobio i boje za to. Tako, Žoki. Ja ne prođeš ni ti, brate. Zaboravio pre 9 godine. Tako, jesi predstavio u svog života, ne interesuje te više. Zaboravio sam. Tako je normalno. Kako ja da skidam ovo sa, evo. Drži ove tvoje šapove od mjesto gdje. Drži mi to. Eto i to što ti pavi. Mislim, što još imaš da radiš ovdje, sine? Krpi ove rupe, one zide iznosi su tamo. Ovo zid, jesi zamešali, zamešali malo te? Jesi, jesi. Jesu. Ima, treba ti, treba ono da popuni do kraja, ovo da sredi. Tako drugo. Ajdem da ih mešam. Ovo ću raditi. Ajde ću vam da mešam ti i polako. Danas ću raditi pripremu za sutra. Bro. Sutra šta radimo sutra, da znam. Lepak mešam. Cijelu prostoriju. Cijelu, bro. Odlično. Od 9. Do pola 20. 28. Evo ti ovdje soga, ne bude posle kada da tu nisam kupio sok, evo ti ga dole. Ali je to to kad ja kažem tebi. Pa dobro, ja sam zaboravio. Znaš ako je kad čovjek ima sedmo rosporo djece zaboravi na jednu uvijek. Evo, ovo je van funkcije. Ne znam, da meni se dešava. Da ne ostane ovdje, znači ovo su ukida, gotovo. Tako je, ukida je. A kabala ima? Nema ni kabala, to je lažno. E, pa dobi se, napravi rupu tu. Ovdje odvadio. Ovo je zbog budale koji je skirao. Ali? Brži, bre. Drž. Aj kući. Ovo je zdravko, da. Vozno će nam voditi. Svaka. Pa, ako padne kješ na vrće poslu, da znaš učeras. A ti vidi... Ja imam istu kišu, slušao sam recimo. Uzmi, nabavi nekog bagera, nešto, dođi, iskopaj kanal, napravi jamu tamo. A ide, znaš kako, imaš one boje 1-1-0-1-1, ali gdje se opcija 2, da vodu uhne za sve za njima. Ovo je, brate, boj. Ovo je boj 9, Zagre Maribor. On je vadio vodu, ja sam krpio ovaj rupe što sam trebao, uzidao ovaj zid, sad ću ovo lepo da ismastrišem lepo, da smo to pripremili. Uradio se ove špaletne, malo. Da, špaletne, to će da bude sutra, da se seći što ima. I ovo moram da popravim i to je to. To znaš, više nema posla, tako. Nema, to
To ja imam još, ajde sad vremena ovo da radim i još paletne, posle kamere. Dobro, znači sutra tako radimo lepa prežicu, celo prostoriju. I, i pepusto napadamo drugu. Zdravlje Bože. Doki, ti sutra dolaziš ovdje, tako uvodiš struju ženi ovdje, da ima da spava tamo. Može se preseliti. E tako? Da ima svetlo. E to sigurno bit će sutra. Dobro, pitam samo, pitam za ljude. Koje vreme, ne znam, zbog zastanih problema i drugih obaveza. Ali bit će. Dobro. Ništa, radimo odjelo za danas, po Trčko je posle dužeg vremena se vraćao na male kane, tako? Da, da. Kakvi su ti utisci? Dobro, dobro što sad radimo ovdje. Jesi danas umorio? Nisam, nisam. E, dobro, samo što je zezal to vodu što moraš više puta, dobro se budu izbati što sam mislio. Znam, znam. Ali viđa nije bilo posla i morali smo da ti damo, da ti damo neko zaduženje. Jesi, ali ako padne kriš napravit će posao. Sutra ćemo opet isto da radimo. E, znači ima posla. Ja odmijem, ja bih isto. Za tebi ima posla, ne bili se. Pa, evo, možemo stavimo na pa ja se usimo na ovom gore, pa rekao sam to. Kao tu se pa na veki, a gledaš kako veko, ne ono u dimarku 50 kvadratnih metara. Ne, stavit ću mi na kišobran. Slušajte, to je to, radim u odjevu, hvala svima, donatorima, fanovima i ljudima na Patronu, koji su Patronu uz nas uvek svakog mjeseca, ljubi vas brat. I vidimo sljedeći klipovima, može? Ćao! Može! Ćao! Dobar sam!